Halloween je gotov, ali približava se Božić, tako da morat ćemo sve ovo da skinemo i da uredimo onako da bude u nekom božićnom stilu. Nadam se da će uskoro snijeg pasti ovdje u Bloxburgu, ljudi moji, tako da dobrodošli u novi video. Opalite jedan like, kad ja kažem 3, 2, 1 sad, znači na sad, svi želim da opalite like, tako da idemo 3, 2, 1 sad. Opalite like, ljudi moji, ukoliko jedva čekate snijeg u Bloxburgu, oh my god, to će biti brutalno, jedva čekam te serijale po snijegu. Tako da, okej, to odlično, ovo ćemo da ostavimo kanticovu, ali nećemo sad ništa ovo maknuti, zato što sad stvarno ne mogu. Sad želim da idem do svoje djevojke Marine, želim da je vidim, nisam je dugo vidio. Tako da, ljudi moji, ajmo mi nešto da pojedemo. Ja mislim da sam gladan, jesam gladan, samo da vidim. Joj, pa nisam, u stvari jesam, gladan sam. Tako da na brzinu ću uzeti ovako malo grožđa da pojedem, jer mi se stvarno ništa sad ne pravi. Tako da idem ja sad da pronađem svoju djevojku. Ja mislim da je tu negdje kuća blizu. Sad ćemo da zatvorimo vrata. I sa čime da idem? Da li da idem sa golfom ovim? Da li da idem s motorom ili s autom? Ma s motorom nekako mi onako najbolje. Lijepo je vrijeme, onako sunčano, jest jesen, ali je sunčano i lijepo je vrijeme, što mi je jako drago, ali opet jedva čekam snijeg, tako da, evo kuće od moje djevojke, hajde da vidimo ima li nje tu. Marina, otvorena je ovaj garaža, šta je ovo čovječe, Marina, ništa, ući ću ja unutra, pogašena su svjetla, čekaj da upalim, vidi nije platila račune, pa kako ja sad, et vidiš ti tu, e tako, platio sam račune, tako da, evo ga, sad mogu da upalim svjetlo, što je odlična stvar. Šta je ovo? Šta se ovo čuje? Je li ovo alarm? Pa pojma nemam, ljudi moji, šta se dešava? Čekaj. Marina, pa gdje si? Ima li Marine igdje? Čekaj da upalim i ovo svjetlo ovdje. Tako? Nema Marine, možda i gore, možda spava. Ali kako ne čuje alarm? Je li ovdje Marina? Ne vidim ništa. Nije ni u WC-u, dobro, ajmo gore, ja se nadam da je negdje gore. Marina! Vid, nije u spavaćoj sobi. Ama, nije ni ovdje. Ne preostaje mi ništa više nego ova dječja soba. Ali je nema ni ovdje. Pa, gdje mi je djevojka, ljudi moji, šta da radim sad? Ništa, jel možda ovam? Nije. Ljudi moji, moram da je pronađem, definitivno moram ići da je pronađem, jer u kući je nema, ali sve je ostavljeno otvoreno, čekaj da bar zatvorim, da ne bi neko nešto ukruo. E tako, sve sam zatvorio, i ništa, idem da vidim da li je negdje ima ovamo u gradu, jer u kući je nema, nešto mi čudno, skroz ostavila je sve otvoreno, otključano, a nje nigdje nema. Hajde prvo da provjerim ima li je ovamo na plaži. Možda je tu. Možda je otišla po sladoled. Znam da ovako nekad joj se traži sladoled i ode je kupi. Ali nema, vidiš. Nije otišla ni po sladoled, nije ni ovdje. Nije ni na plaži. I šta, odo u grad. Odo da vidim da li ima u gradu. Ljudi, moj cijeli grad sam pretražio i nigdje je nema. Znači, ja ne znam šta da radim. Gdje je Marina, čoveče? Ovo nije postalo dobro. Ljudi moji, pretplatite se na kanal vi koji niste. Ako želite da uskoro pronađe Marinu, jer ne znam šta da radim. Stvarno ne znam šta da radim. Šta je ovo? Kakav je ovo zid ovoliki, čoveče? Šta je ovo? Stani. Ovo prvi put vidim. Ovo mi djeluje ko neki lavirint, ljudi moji. Dobro. Šta mislite da uđemo unutra? Ajde, opalite like ako mislite da je... Da bi trebalo da uđemo unutra. Možda je slučajno tu. Možda je... Evo, pogledajte, meni je znači sad ovako čudno. I stvarno me zanima šta je. Tako da možda je Marinu zanimalo i možda je ovamo negdje. Možda se izgubila u lavirintu. Ništa, ajde, pokušat ćemo da je pronađem ako je slučajno tu. Jel možda ovdje trebam da idem? Nije, izgubio sam se. Nisam, dobro, i tu sam na početku. Čekaj. Pa šta da radim, čoveče, kud da idem? Ovo mi sve nekako djeluje isto. Ne mogu da se snađem, ama baš nikako, stani. Možda ovdje? Nije. Sad sam se totalno izgubio. Sad stvarno ne znam kud da idem. Čekaj, mogu li se ikako, oj, sad se ne mogu ni vrat, ljudi moji, izgubio sam se totalno. Možda ovamo, okej, dobro, šta je ovo? Marina! Nerko!
Pa šta radiš tu? Pa Nerko, napokon, ja sam se izgubila. Izgubila se? Ma kako se izgubila? Pa propala sam u ovu i ne znam, ni ja nikako ne mogu da izađem. Pokušavala sam gore da se popnem, ali ne postoji nikakav način. Ajoj, pa... Ma... A šta da radimo, sad smo oboje zarobljeni, pa ja tebe tražim, cijeli dan te bukvalno tražim i ne mogu da te nađem. Kuća ti je ostala otključana, čudno mi je bilo. Pa ja sam mislila da ću umrijet ovdje, da me nikad niko neće pronaći. I otkud ovaj uopće labirint ovdje, otkud ovo? Ma nemam pojma, i ja sam ga sad evo ugledao i čudno mi bilo rekao, aj da vidim, možda je slučajno ovdje. Dobro, pa sam te pronašao. Čekaj, možda postoji način, možda nekako možemo izaći odavde. Ma kakav način, samo može neko doći po nas, a koga da zovemo ovdje, nikakvog signala? Ne možemo nikog zvati, jedino Šoneta, ali Šoneta nema, Šone otišu. Oj, Šone. Šone neće dugo doći, aj joj ljudi moji, pa šta da radimo? Sta više me stra. Zašto su ove, zašto je ovo svjetlo jedino ovako na ovoj strani, a na ovoj nije? Ma ko da ja znam. A, ja ovo sad gasim, možda ne bi trebao, ček. Ma. Pa vidi ovo. Okreni se. Vrata. Pa, kako nis primijetila vrata ovdje, jel ti mene zezaš? Pa nisam. Dolaze vamo, možda je ovdje izlaz. Hajde, molim te. Ajoj, jest ovo čudno, ovo je meni stvarno strašno i creepy. Polako, iza meni, polako, stani, iza meni ti budi. Ja ću biti ispred tebe. Ne smijem ovo gasiti, čekaj, tu su neke merdevine. Evo ga izlaz, mislim da je ovo izlaz. Polako, peni se. To je to. Ama to je to, vidim izlaz. Ali i dalje je tu ograda, kako sad da mi, kako da prođemo? Ajde ovamo možda ima. Evo ga, ovdje se možemo popjeti. Ne mogu da prođi, evo ga. Okej. Ajde, preskoči. Ma to! Yes! Bravo! Zora, slobodi smo! Izlazi odavdje, bježi. Ajoj, ljudi, evo tu mi je motor. Ali ne možemo mi zajedno na motor. Ma ja ću pješke da trčim. Nema veze, ajde ti vozi, sjedaj ti na motor. Ajde, slobodno vozi ti motor, ja ću da idem za tobom da ti pokažem gdje je moja kuća. Može. Ili možemo čak tvojoj da idemo. Hajmo. Može. Ajoj, ljubav, ja sam se stvarno umorio. Ali najbitnije je da sam te pronašao. Joj, sad mi je baš drago. Ljubav, hvala ti opet alarm. Kakav je ovo alarm? Ma ne znam, nije ništa, ništa se tu nije čulo kako sam ja bila kod kuće. Čekaj, tu je negdje alarm, tu ga negdje čujem. Ma gdje si ti njega ostavila? Ma možda je u spavaću sobi. Možda, de provjer, da znaš kako me nervira. Jako me nervira, de ga ugasi, molim te. I mislim da je vrijeme da spavamo, stvarno, pošto umorio sam se totalno, znači totalno sam se umorio. I ja sam umorna. Eto ga! Isključ ga! Znači, ovako se isključuje. Ne mogu da ga. Eto, vidi, nisam ga isključio. Neće se isključi. E tako, neće on mene više nervirati, ja sam ga slomio. Mislim da je vrijeme da spavamo, a šta ti misliš? Pa ja mislim, ja sam se stvarno umorila, još sam se sva prestrašila u onom podrumu. Ti se usmrdla. Pa moram se ići okupat. Mislim da bi se ti trebala okupati. Odo ja onda da se okupam. Ajde ti se ide okupa, ja sam čist, ja ću ovdje leći. Ja možda i zaspim dok se ti okupaš. Ajde. Dobro ljudi moji, to je to što se tiče ove epizode. Ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, slobodno ostavite like i pišite mi dolu komentar da li želite da još snimamo ovakvih epizoda Moja djevojka i ja.